Oko 13 časova kod nadvožnjaka u Stublinama došlo je do lančanog sudara. Kako nezvanično saznajemo, sudarilo se pet automobila, a jedna osoba je lakše povređena. Kako je došlo do ove nezgode, biće poznato nakon obavljenog uviđaja. Nadležni apeluju na vozače da voze oprezno jer su zbog kiše i snega kolovozi klizavi.